Strategija održivog razvoja za period 2015-2020. godine. Ova strategija je nastavak prethodnog strateškog dokumenta koji je bio izrađen za period 2009-2014. godine. Oblasti koje su ovom strategijom obrađivani su privredni razvoj, poljoprivredni turizam, zaštita životne sredine, društveni razvoj, infrastruktura i javna uprava. Pa ova strategija je jedan veoma bitan dokument, tako reći ovo je krovna strategija za mnoge strategije koje će se raditi po određenim oblastima i znači proizilaze iz samog ovog dokumenta. Ono što je bitno je da kažem da je ovde bio primenjivan participativni metod u izradi samog dokumenta. To znači da su građani, sve institucije relevantne za određene oblasti bile uključene u izradi ovog dokumenta. Sama strategija je počela tako što smo održali jedan forum na koji smo pozvali građane, pozvali smo sve institucije koje su interesne grupe u stvari u izradi same strategije, da se uključe, daju svoje predloge, predlože projekte, prosto smo hteli da imamo tu povratnu informaciju lokalne zajednice, šta je ono što oni smatraju da treba da bude prioritet u izradi ovakvog jednog dokumenta. Mi smo materijal koji je bio pripremljen za rad radnih grupa dostavili šefovima odborničkih grupa, dostavili smo i direktorima javnih preduzeća, ustanova, lokalnih i republičkih institucija koji rade na teritoriji opštine Pirot, nevladinom sektoru, znači organizacijama civilnog društva. Lokalno građanstvo je bilo pozvano putem medija, putem foruma da se uključe, daju svoj glas i tako doprinesu donošenju jednog ovakvog dokumenta. Zaista sam očekivala, ne mogu da kažem da je odziv bio slab, ali po nekom mom očekivanju ja sam očekivala da će biti mnogo više uključenih ljudi koji će dati svoj predlog i nekako nama pomoći da saznamo šta je ono što njima treba, da bi to bilo kasnije iskazano, ako ne kao sam prioritet, onda od ciljeva u cilju ostvarivanja glavnih prioriteta razvoja lokalne zajednice. Moram i to da kažem da lokalna strategija koja je sada donešena nije dokument koji je donešen jednom zauvek. On podleže revidiranju i vrlo je poželjno revidirati ovakav jedan dokument iz razloga što se prioriteti menjaju, okolnosti se menjaju, izvori finansiranja koji mogu biti znači inostrani i domaći, mogu biti promenljivi, znači otvaraju se određeni fondovi, druge budžetske linije se gase, tako da mi ćemo u toku evaluacije ove strategije svakako kvartalno, polugodišnje i naravno godišnje u formi godišnjih izveštaja Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj i podnositi izveštaj o samoj izradi, odnosno realizaciji ovog dokumenta.